I pozdrav svima, evo 10 seconds remaining, kaže Dota, čisto da napravimo neki uvod. Ovdje je Bojan Suni, sve igramo Dota 2 kao što smo rekli. Da, sada, pitali smo vas, koja heroja da igramo. Bilo je tu raznih predloga, ali eto, odlučili smo se za Pudžan i onaj klasični carry. Ne treba tu malo i skilla i taj hook da se odari kako treba. Svašta nešto, tako da ono, dosta dobar heroj. Nije prelag za igranje tipa Traxxas, Rick i te heroje uopšte ne volim. I tako vidjet ćemo šta će da bude od ovog. Od ovoga se šta sam ja htio, da htio sam ovo. To sam htio da kupim. Ok, sad imamo ko će gde. Kontra mi Walker ide mid. Pa ja ću onda sa Viperom na top. Više volim kad je neki range heroj sa mnom. Rubik je tu. Ono je svako je bio neko neveza. Viper je dosta dobar. Sada da vidimo ko u našem timu, znači Uđi, ja, Invoker, Viper, Chance Knight i Rubik, njihov Ember Spirit, Slark. Ja što najavljam kad bi neko uzme Slark. Zato najavljam da igram baš ovaj Al Pick jer gomila nubova dođem da uzmem tako. Heroj koji sam spomenuo malo pre, Ricky, Traxxas, Slark između ostalog. I on je ono dosta lak za igranje. Tako da ne volim baš to, zato uvijek igram all random. Tako da ono Pudža nisam dosta vremena igrao. Baš tog razloga jer igram all random pa ono šta dobijem, a Pudža nisam dobio jedno vreme. Jedno duže vreme iskreno. Tako da vidimo da vidimo šta će da bude ovo gameplay. Nadamo se najbolje. Sad polako uzmemo creepove lagano. Ću ti ga skinem? Neću. Ovo se ne zjeva. Mada lako ću ubiti tu negdje iz 3. 4. level. Samo padne jedan dobar hook. Uključim drugu i to je kraj za kristalku, pošto imam malo healtha. Onda imam malo veći range na hooku. Opa. Neću. Polako igram, neće se zaleće. Opa. Ovaj nije loš, skinuo mi već 2-3 creepa. Tako blizu, tako daleko što bi se rekao. A sad je gotovo, sad već i ne vredi. Pokušao stanak između creepova. Da ga kukam, ali nije pošlo za rukom to što ste vidjeli. Kristalka bi bila idealna da je kukam. Prerano. Samo, sad ću išli zbog većeg reža. To kristalka lagano. Ajme vardove. Dobro, malo sam loše napisao, nema veze. Pojentu su shvatili? Nadam se. Lagano.
ovaj Slark. Da završimo mi, mislim da uzem čiznicu odmah. Imamo kurijera, nisam vidio. Imamo. Ali je trenutno na dužnosti. Dobro, sad strpit ću se malo. Nikakav problem. Sad nekada me ne pogodi da mi skine ovu manu. Opa, hoćete da padne još jedan huk? Ja izgleda da neće. Ne znam gdje je kristalka. Opa, level fino. Tako. Evo sad će izdati, možda uzmu i katapult uzmu. Ne. Dobro. Trud je bitan. Op, ovo je gotovo. Da li je moguće da se tako promašio taj huk? Moguće. Hoćemo double? Hoćemo. Sad taj huk što sam tako promašio, to ćemo da zanemarimo. Tako, sad idem kući. Ovaj Slark se nešto jako gubi. Bottle ili... da. Bottle i još jedan. Ja sam siguran, znači da imam i mane i heal kad sad treba i runu. Odlično. Ovaj Slark me nervira, glumi nešto, a nema pojma. Mislim da smo naš lane objasnili, Viper i ja. Onaj huk sam se tako smorio. U stvari imaju tu var, neću da vidjeti. Neću. To je var 4, a sad da 6. Dobro. Nisam uspio, dobro. Niste ja naš da bacam multi, nema potrebe. Opa, nisam to htio, zeznao sam se. Ovo su neki ozbiljni igrači, vidim. Opa, SS mid, to je poruka za nas, ja mislim da idemo definitivno za nas. A šta mi pokušava? Da li mogu pomoći? Nadam se. Dobre. Živ je. Kontinuum da imam više sreće nego pameti. Valjda. Sad. Kristalka. A ne iskoristili taj drugi vard. Znači, vard stoji tu. To je 99%. Da neću idem tam da rizikujem. Queen of Pain ne znam šta pokušao stvarno. On je ovaj Slark. Ništa, ajde da se malim ja gledanje, nego da krenu. Moguće je to, da li ima tako malo healtha. Što da probam neki huku prazno, pa ono šta bude. Ne, zašto to, zašto? Pa kada je Viper žena, među sad treba da se zavučem. Da probam? A nemam party range, onda neće ni pokušavati. Džab troši manu. Koliko nima healtha, meni nije jasno. Sad da pokušam tako pustiti.
Gledajte vas ljudi. Dobar je. Seduzen. Ajde spori go, spori. Pa ono, pošto je bio SS. A neće odvesti double. Hoće. Nisam to imao u planu. Kako stavim 3-1? Pa dobro, okej. Ajmo ću uzeti ovo. To... Pa prodaći ovo. Uzim još jedan. Se vraćam na led. Sad missing je ono. Čisto da najavimo to. Kao što znate, ili ne znam da li se sada saznate, mi se organizuje turnire iz igara tipa LOL, Dota, Counter Strike. Tako to, znači samo nas pratite, evo što konkretno što se tiče Dota imamo neki turnir u planu, u skorijem vremenu, tako da pratite stranicu i sajt naravno. Tako da možete da se prijavite, gledat ćemo da nabavimo što bolje nagrade za pobednike. Konkretno do sada je bio turnir u LOL-u. To smo za sad i eto, kao što sam rekao, vrlo skoro će da bude taj u Doti. Tako da samo nas pratite i učestvujte u turnirima ako želite naravno. Da pokažete svoje znanje. E sad to sam napomenuo da se vratimo mi igri, da bacimo neke puk. Odlično. A da li će nije skinuti? Neće, dobro. Au. Ova Queen of Pain pravi reda. Vidim ja. Ništa ući sad ovo. E sad ništa. Pošto je sad Queen of Pain missing. Da ja to naznačim. Znači dobro, njima otišao mid. Queen of Pain tu nešto pokušava. Da li će uviti? Nadam se. Hoće. Mašala. Time Walker. Iskreno nikad nisam znao da igram. Stvarno težak hero za igranje. Mislim nisam pretjerao ni trudio, da ja sam vjerojatno popodno. Nadam se neću kroz tebe vete. Neće, dobro. Ali luk je bio idealan. What a noobs. E sad šta je htio da kaže, da je meni znati. Sad ću da ih možda neko objašnjenje. Neki mi gledalci budu zbunjeni. Još ja položi. To volim kad jedan tim i drugi kad su ono solid najljede, znaš ono bolje. Ali imaju oni ovu Queen of Pain i Slarka kako se nafiduje, to je onda gotovo. I nije ovo neko tako jako, stvari Viper je ono. Da ste jak carry, česnajte, to je dobro, znači tu smo negdje, polje neki. Ali ova Queen of Pain, šta je, koji je skoro? A sad šta ona pokuša? Da nije znati. Ne divim, Queen of Pain 8-1, au. To je loše. Sad da li će im Walkeru raditi nešto? Ajoj. Ode. Šteta. Stvarno šteta. Meni se ovo nije jasno što radi ovaj. Opa.
Da ću uspeći. Neću. Znači, tačno u tom trenutku, da li je moguće? Izgleda da jeste. Dobro. Ovo će mi trebati. Sad skupim za Blink. Sad mani imam za hook. Imam, da. Za combo. Hook ulti nema. Dobro, ako planiram kristalku za hookom ni ne treba da trošim. Šta da radim? Ne, zašto sam isključio? Slučajno. Treba sam suicide. Dobro. A ko je? Viper je ubio. Da. Dobro, ne veze, ali ovo stvarno je, mislim ono. Znači, niko nije, bukvalno niko se da kaže, ni mid, ni bottom. Ja, nisam... Nisam stavio mog kurijera, kupio sam ostatku malo kurijera. Zaboravim da ga stavim, ali dobro, ajde. Biće još gameplayeva, imat ćete priliku da ga vidite. Tu da intervenišem, da, naravno. Sad da mi je pametno da idem na Queen of Pain, ne. Nikako. Ko mi tu dolazi Viper, on bi mogu da im pomogne. Vidim gde su ovi. Vraz su negde po šumi. Au. Be careful on the bottom. Moram malo i engleski. Da me razumeju. Pošto me slušam. Opa. Dobar hook da bacim. Imamo tower, imamo. Da li je moguće? Ne znam će nahrviti sada. Pa tu je, znam gdje si. Gdje? Pa ovo je ozbiljan igrač. Queen of Pain je jako ozbiljan igrač, vidim je. Huk. Pa ako je da idemo. Queen of Pain je zajebala pošteno. Svaka čast. Volim tako kad neko dobro igra. Pa da. I tebi se družimo i sad kako sam sa manom. Uzet ću ja ovo još jedno. Sigurno ne biti. Queen of Pain. Da. Koga ću da dohvatim? Nikoga, jao. Da li je moguće kao što ste vidjeli. Dobro, dešava se. Beži ovo kurijera nazad. Da li će da nam juri kurijera? Hoće. Ajde, stavimo moj. Koliko dobro igra lik. Svaka čast. Sad nije mi jasno gde ode. Da bacam hook za džabe neću. Nemam uopšte predstav kuda se blinkujem. A znaš šta radi lik. Rubik je ladno uzeo to. Znaš ovim kad Rubik uzme čarnu od bare. Ono kulu trči u Rubik po mapi. Dobro, ovo je dobro. Šta je? Piču. Ajde, gotovo.
Opa, spasite me. Znači, znao sam još se razmišljam da li da suicide ili ne. Možda spasit me. Ne veze, da li smo dobro, jesmo 7-3-3. Ja smo bili Queen of Pain. Dobro je, nas dvoje njih, troje i s tim da je Queen of Pain pala, znači dobro je. Viper, on i dalje cepa top, što je odlično. Sad ja, 15 ništa, 1800, 250. Sad šta mi je? Idem top da farmujem. Bottom mi nije pametno, ili šuma. Pa da, šuma. Par kampova i da se teleportujem nazad, samo mi uzmem. Blink, može. Mogu bi i ja da uzmem pa i Vardu. Rubik. On bi trebao. Opa. On bi trebao da kupuje Vardove. Znam kako hoće. Dobro, lagano je se pušao. Koliko mi je pametno da imam Sankrog, dobro nisam sam, dobro. Spali se, imam dovoljno. Ništa da se počinu. Tako. A dobro, kad se već tu onda ću disformujem. Sve kampove. Njega, tako, fino, a sad samo kući. Dobro, sad ja nasim kako meni je to dobro. Tako, znači, proces, odlično. Treba, odlično treba. Invoker se ozbiljno dao akciju. Sve ga je bilo najpametnije. Bottom da pomogne, pa da. Top niko ne dire dok je Viper tamo, tako da neće da se guram, jer će onda već zove. Dodu na top, ako nas bude dvoje, au. A ja ne mogu da se teleportam. Pametni igraj Queen of Pain. Svaka čast. Od mene ima commendation. To svakako. Možda uspe neka kombinacija sada. Opa. Sviš da je nađem bilo... Našao sam je. Samo ulti. Joooo! Huk. Tako je, bre. Ništa, ja pratim Slarku u stopu. Tako je, bre, tako. Pobegao mi je. Da li je moguće? Znači, ovo je bilo neko milimetarsko bežanje. Za milimetar mi je pobegao, to sam ubeđen. Dobro, smo ubili Queen of Pain. Još neka runa da uleti, bilo bi idealno. Joj, bolje nije moglo. Treba bi meni malo spostići ponekad. Neću sam po šumu. Nema potrebe da rizikujem. A ni da idem tamo uopšte. Kontam sad da pravim Aghanim sljedeći. Pa da. Aghanim pa ćemo havati tim red. Se treba njih nakvatati ovdje vidje. Opa. Good idea. Radiant structures are fortified.
Vidjet ćemo da li smo nešto postigli time, nismo odlično. Ajde ubijaj. A bravo, svaka čast. Baš si pametno. Kakav debil. Znači, tako nije bilo potrebe za tim da je to nevjerovatno. Šta ćeš? Ne da krenem ja sa ganjima. Strength. Započeo. Sad imam mane, nemam ništa, ne vredi mi da se blinkam. A i sam sam, ne vredi mi nikako. Sad regnem runu, da, iskoristit ću, onda uzem izability runu. Od rune do rune, fino, to mi se sviđa. Zalo da napravim, neće on mi lako može povesti, ne vredi mi napraviti njega. Sad ne znam. Da li sačkam? Pa sačkat ću malo to, ajde ide ovo sad. Možda i naletimo na nekoga. Ajde. Ja, cooldown. Ajde, pomozite mi. Pa meni stvarno nije jasno što oni moji rade. Ja sam su glup zbog blinka jer sam prvo uključio, drugo to nebitno, ali nije mi stvarno jasno što su oni tu pokušali. Ovo je penalj. To je bitno, znači onda je 5 puta odlično. Ali nećeš da komentarišem kako ovaj moji igraju. Uopće nismo mogli gledati. Vidi Viper. Što je napada Slarka. Bravo. Dobri ste. Kako ja stojim? Ja se igram s kurijerom, ja nosim to, ja. Ovo je bilo stvarno slučajno. Prodam ovo. I stash ovo. Tu i da bacim neki huk dobro. Odavde nešto, ma kakvi odu ovi. Ne moguće da je jungle. Moguće. Ne invoke hook. Dobre, fin hook, to volim. Nije da se hvalim. Ali ono ne igram nešto loše. Naravno ima i 10 puta bolje. Leži svakom svaki heroj. Kad smo kod toga, pošteno radiš, koji meni najbolje leži? Pa ne znam, iskreno. Ono sa svakim mogu da odigram se koji mi najbolje. Ajoj. Gdje da bacam hook? Nigdje. Ne znam da li ima nešto mi najbolje leži. Možda Slark, pa da, Slark, ali ono. Ne volim još nešto igram, jer ono dosta lak za igranje. Nije to taj pravi skill. Mirana, ja nju volim, a za nju treba ipak skilla, pogoditi tu strelu i tako to. Na koga najviše mrzi? Traxxas definitivno, zato što je jako glup heroj u stvari. Nevjerovatno glup heroj.
Your bottom tower is under attack. A rune nema. Head now. Šta nam ode bot? Ova Queen of Pain, znači jako odlično igra i refleks ima dečko. Ili devojka, nebitno, znači refleksi su. Ćao. Forward. Svi su. Da nisu možda na Rošanu. Nisu, dobro. Pa gde su onda? Kad nema nikog. Opa, Viper. Bori se, dečko, bori se. Ja stižem. Što je sigurno? Sigurno ne. I krećemo polako. Killing spree. Ja sam htio sam da spasim Vipera, ali nije pošao za ruku. Gdje uzmem to što ne treba, to je point booster. I sad nazad liniju. Au, Slark. Pa šta si to pokušao i uspio, nisam pokušao već uspio. Da li je moguće? Dobro, gdje iskućemo ovdje da se blinkujem na Slarka. Au, fino, ja sam mogu samo Damper Spirit odio. Ma dopušteno ovdje svi su popadali kao domin. A sad ne znam zašto to radi, nije mi jasno. Ovaj Slark mu uvijek zezna sa tim njegovim skokom. Tavan bacim huk, on skoči i pobegne. No je dobro. Meni još jedan item fali. Da završim Aganim, odlično. Tamo, joj, šta sam ja uradio? Nemoguće da ja Queen of Pain tako igra. Znači, lik razmišlja 20 koraka unaprijed. Kapira da će ga hukujem čim se teleporta ovdje sa Queen. Da li je moguće? Kao što smo ili moguće. No dobro, može i s jedne strane bolje što sam povuk ovog mog, ko zna šta bi se desilo je sad. Arcane Boots. Molim te. Dalje. To su strašno. Ovo je Invoker dečko, kako igra. Svaka čast. Nije ni malo lakere iz igranja. Ja, šta sam tu radim, niš nisam uradio. Da ne veze neki da baci u bazi Rubik. Sad ne znam kako je ovo. I šta? Pazi. Ne, nisam upatio, da li je moguće. Rekao, sad je brzo refleks. To mi ti pričam, druže. Opa, da ja završim ovo. Kurijer grebo dolazi vamo. Sad ne mane. Šta slako pokušava? Da mi je zna. Šta mi Dobro, ovo sad će mi završiti. Ajde, neki iskoristi ove. Ajde već. Hoćeš li? Neće li vidjeti koristi Arcane Boots. Da, dobre. Ne znam da li idem nazad. Jedan bi trebao da ode mid.
Evo ti završimo. Your middle tower is under attack. The enemy's bottom tower has fallen. Your middle tower is under attack. Neka nije živa, čekaj mi je. Skoro. Taman mi Your dobro. middle tower is under attack. The enemy's bottom tower Ne, to sam se sada uđe. Your top tower is under attack. Ajde, neko pisati. Your top tower is under attack. Imao sam par promašenih kukova, onako. Bili baš fail. Dobro. Enemy's bottom barracks has fallen. Ja ne odbivam mane, sam do kukova. Ajde, iskoristi Aircampu, sam mi daj manu, molim te. Dobro, imam za huk. Da li delovi? Opa. Ne, da. Idemo bre. Okej, bila partija skroz. Your middle Mislim, tower is under nije još attack. gotovo, ali kao da jeste iskreno. Da se ne lažemo. Your middle tower is Naravno, under kogod hoće da igramo Dotu zajedno može da me doda, imat ćete Steam. Moj Steam ID u opisu videa, ću mene u komentarima u opisu videa, to slobodno me dojete malo da igramo, što da ne. Ajde, Viper, pomeri se, brate moj. Opa. Da li će mi uprsti neće? A dobro, neće sad baš toliko, no... Dobro, hoću. Ovo sad smo... A sad nemam, imam za huk, odlično. Fuck, ja nisam znao, glupo je sad ispale jako. Ali dobro, šta ne da vidim. Radiant victory. Bojan Senin AMK. Motherfucker, da. Još sad da mi ulete neki dobar item, da završimo video onako baš, šta to, ništa ovajno, da pohvalimo samo, Queen, šta ću da kažem, friendly, forgiving, teaching, friendly, ajde, svaka čast momče, eto ljudi, to je bilo to, taj Dota 2 gameplay koji smo najavili, i sad eto da se odjavim i da završimo, nadam se da se svidao. Ne zaboravite da se subscribe-ujete, bit će tu još gameplay-eva i Dota i raznih igara, već ih imate, tipa Tomb Raider, South Park. Tako, to pogledajte na kanalu, vidjet ćete, bit će ih još, sad čekamo da izađe Watch Dogs, naravno i to snimamo. Nema stajanja, snimat ćemo naravno još i Dota i kao što sam rekao, dodajte me pa da igramo zajedno. Što da ne, eto to je bilo to. Znači još jedno da kažem, subscribeujte se, pratite nas na Facebooku, imate sve linkove u opisu videa i naravno posjetite www.unisve.net. Do sljedećeg druženja, pozdrav!